sad ne misliš, ja sam kralj, ja sam čola. Nisi. Znači, juče od Beograda do Sarajeva ja sam pevao u kolima. Delujem umorno sad i delujem raščupano i frizura pišti pauna. Pa te sramotaš da se okrenuo naglo jer te ljudi gledaju da se okrenuo naglo, pa se vratiš i okružiš četiri ulice samo da se ne bi blamirao. Kaži nešto, idiote, pa viš da će se sudarite. I mi kad god hoćemo nešto kažemo, ne kažemo ništa, nego... Neko zvanično obrazovanje za stand-up komediju ne postoji, ali ja mislim da je profesija uglavnom ono što čovek radi i misli da od toga živi, u tome bude najbolji što može. Tako da, jeste profesija. Pa, život, iz okolnosti. Znaš, nikad ne idem na to da bude smiješno, nego uvijek tražim da bude problema u okolnostima. Onda kad ima problema, bit će i zezanje, bit će i komedije. Kad nema problema, onda je sve geg. Sve onda jeftino i na jednu foru i... Uvijek mi je draže da tražim problem. I onda iz problema, pa nama je najsmješniji problem. Najsmješnije je kad vidiš čoveka u problemu koji može da riješi u trenutku ili se muči da ga riješi. Najsmješnije su šale one koje o kojima ćutimo, situacije iz života, detalje iz života i vrste ljudi iz svakodnevnog života koje znamo, to su neki tipovi i rutina, a ne pričamo o njima puno. I nekad kad te neko podseti pogledom, komentarom, I to ti ispriča tebe ne samo... Znaš, ti je najsmješnije jer te uhvati emocija, pa emocija ti bude izreženija i kod smijeha. Znaš, pa se smiješ stvarno, što bi se reklo, od srca. Znaš, koliko ljudi kaže, otkad se nisam od srca nasmio. To je najteže, stvarno. I sad, čak i zanatski kad uradiš dobro, to ne znači da će se neko nasmijeti od srca. Nasmijet će se tehnički onako okej, ali od srca teško. Ali kad nađeš i ubodeš nit nečiju iz detinjstva, od kuće, situacije na ulici, onda bude najsmješnije. To je moje iskustvo. Znači, ljudi na Balkanu, nažalost, dosta vole i prostakluk. I onda, ja nisam ta sorta komičara, ali opet, s druge strane, imam predstava u kojima ja i psujem i to je sigurica aplauz. Ali ja baš ne idem na to. Sam pišem. Sam, jer sam i dramaturg. Ja sam završio glumu, ali već od 17. godine radim dramske tekstove i scenarije za televizijske serije. I onda sam i odlučio da pišem sam sebi nešto. Uvijek pišeš za druge, kao. Pa drugi imaju uspeh, a reko ću ja da čapnem. Šalim se. Pišem sam sebi, jer sam sebi mogu da potrefim ono što mom habitusu odgovara. Ko moler, kad on svako može da napravi, da ofarba nešto, da okreće, ali kad sam sebi će onako, baš što bi se reklo, da se sve slegne i da mu prija. I ja sam uradio nešto što meni prija. Pravim se kao da se smiju. Zato što sam imao jedno iskustvo davno u Novom Sadu. Igrali smo predstavu koja je bila jako komična i svuda tražena, ali ljudi se nisu smijali. Jednostavno, tog trenutka sve okolnosti koje mogle da se desi da predstava ne bude dobra, bile su. Znači, sve, ali bukvalno. I do nas je. Znači, ja sam pokušavao na silu. Znači, na silu. Pretjerivao sam gegovi, ekspresije, da bi se dopao publici i da bi publiku pokrenuo. Međutim, kako sam ja više na silu, tako je bilo sve gore i očajnije. I onda sam dobio savjet od koleginice, nikad to nemoj da radiš, pusti. Jer jednostavno, publika će se smijeti ili se neće smijeti, ali ne radi to. I ja sam više prestao. I dan danas, kad vidim da se ne smiju, kažem dobro, ja i dalje dajem sve od sebe, ali
Iskreno, sad se to rijetko dešava, ali kad se desi, prosto, ja kažem, dobro, možda to ovde nije prisutno ili jednostavno nije stvar ukus, stvar je ukusa, nije mi ne sviđa im se, to je to. Pa bezbedno je. Što je dobro pitanje. Pa nemam osiguranje, nešto moram da se držim, za nešto moram ufatiti. Pa dobro, mikrofon je ta neka rekvizita koju glumci vole da imaju. Propratna radnja. Znaš, kad pričaš, uvijek ti je lakše da nešto radiš, da nešto držiš, da nešto... Pa sećaš se u školi kad smo odgovarali ispred table, pa kao uzmeš hemijsku da klikaš ili žene vole da pričaju dok peglaju, dok, znaš, to ti je propratna radnja. I ti kad viš glumca na sceni, recimo, kad on ništa nema, nekako ti bude prazno. Njemu je lakše da nešto radi i da priča, a u formi stand-upa nekako ili nemaš ništa. A taj mikrofon stvarno ti dobro dođe i što kaže, držiš se za mikrofon, super, to mi je spas do kraja. Ja jesam privremeno zaposlen, a ja sam honorarni glumac. A do skora sam bio slobodni umetnik, status slobodnog umetnika. I izgleda da ću opet da se vratim u slobodne umetnike, baš to slobodu mnogo volim. Pa sve zavisi, ja ne znam. Generalno komičara kako zasmijeti, pošto su komičari generalno u biti tužni ljudi. Jako tužni. To je istina. I ja mislim da ga može nasmijet ono refleksno, ono kad obično čovjek koji je iskren, neiskvaren i koji kaže nešto u datom minutu, ne mora da bude duhovit, nego iskren. Tako da mislim da to može da ga nasmije. Ja ću reći iskreno, ja ne pratim stand-up scenu uopšte, našu, balkansku. Ja sam jedan stand-up pogledao u životu i onako volim predstave, pozorične predstave i jako poštujem i cijenim stand-up, ali ja ne bi to mogao da odgovorim. Mogu bi da kažem ja jer sam samo sebe gledao, pa kao ja sam, ali ne, nije okej. Ali sam kao tinejdžer gledao američku scenu. Stand-up scenu. Jer George Carlin mi je najbolji na svijetu ikad. On je najbolji, po mom mišljenju. A balkansku... Postoje komičari i neke monokomedije koje sam ja voleo. Laneta Gutovića, Josipa Pejakovića, Zijaha Sokolovića, Gage Jovanovića. A stand-up ne pratim. Ne pratim, uz dužno poštovanje, naravno. Da, ali ne puno. Recimo u Bosni manje više. U Bosni manje više i kad se desi da mi neko dobacki ženog onaj Crnogorac. Sa zbog akcenta, taj moj pazarski dijalekt zvuči kao crnogorski. Ali u Crnoj Gori i Srbiji više, naravno. U Bosni manje, ali polako. Ja sad pokazujem tu neko svoj proizvod i ovde, na ovo tržište. Šta vam se sviđa u poslu? Mnogo toga, mnogo toga. Najviše je ta magija, sat i po dva magije, kad misliš da si besmrtan. To bi Arabi što bi rekli, besmrtan. Znaš, kao ti si na sceni, i činiti se, to ja imam takav doživljaj, dok si na sceni i dok traje program, zajedno ja i publika u kompletu, ne može ništa da nam se desi. I da smak svijeta dođeš, sačekao bi da se završi predstava. Nekako tu vrstu bezbednosti da ne možeš ni da umreš, niti možda nešto loše da ti se desi. Jer i kad ti se desi loše, recimo dešavalo se da ti pukne glas, da povrediš nogu, uganuće, ti stvarno nemaš bol. Stvarno nemaš bol. A dok te vodi taj adrenalin i kad se pokloniš publici, jesi otišao u garderobu, svi ti bolovi i svi ti problemi bukvalno te odjednom napadnu. Eto, to je ono što najviše volim, a naravno ima stvari koje mi se možda ne sviđaju, ali gledamo da to iznivelišemo. A koje su to stvari i šta vas nervira u poslu?
Pa, znaš šta, nerviraju me neprofesionalci, neprofesionalizam, kašnjenja, mijenjanje dogovora. Znači, ja sam čovjek koji voli se osloniti na dogovor. E sad, nije to kako ja kažem, pa tako da bude, nego jednostavno pravimo neku vrstu kompromisa u poslu. Znači, a sad ako se dogovorimo, onda treba tako i da bude. Jer svaka vrsta promjene plana ti pravi stres. A meni stres da bi ja sad se stresirao stalno oko sitnice, ne treba mi to u životu. Da se razbolim mlad, ne treba mi to u životu. Tako da, neprofesionalizam me nervira i s druge strane, sve više me nerviraju ljudi. Nerviraju me ljudi, jer svakom treba udovoljiti, svakog treba da svakom, što bi se reklo, pašeš, da svi budu zadovoljni. I onda gledam da što, sa što manje ljudi radim u poslu i da se što manje pojavljujem. Evo ja sam u Bosni već nekoliko puta gostujem po medijima. Ja u Srbiji gdje igram stalno i skoro svaki treći dan imam neke velike dvorane i to. Skoro nikad ne gostujem, nikad me nećete vidjeti u medijima. Jer ja jednostavno, znaš ono, kao volim to, imam svoju priču s publikom i držim se dalje po strani, jer i ta strana je upravo ono što mi se ne sviđa u poslu. Znaš, kad te ima previše. Imate previše i onda ljudi, znaš, gadiš se ljudima. Tako da, i to je ta strana koju ne podnosim. Ali broj jedan je profesionalizam. Da li je svako ko je duhovit može postati komičar? Može. Znaš kako može? Moje mišljenje, da ne bi filozofirao sad, ali moje mišljenje je da svako može da uradi neki performans ili neku ulogu. Znate, vi imate profesionalne glumce i amaterske glumce. Amaterski glumac isto neverovatno dobro može da iznese neku ulogu. To imamo u priču po filmovima, serijama. Samo je pitanje koliko je njemu trebalo vremena. Jer za profesionalca se podrazumeva dobiješ ulogu, radiš na tome, radiš na liku i to je to, ti treba da si spreman. Nema tu kako ću da zaplačem. Plačeš, profesionalac si. Nema kako ću da nasmijem. Nasmijećeš, profesionalac si, zanat je. Dok kod amatera, to je proces. Proces dođe nekim svojim sredstvima do tog puta, van zanata, ali dođe, samo puno vremena. Tako je isto kod stand-up komedije. Znači, neko ko je duhovit, on može. Samo što kod nas duhovito smiješaju, znaš, kao sa tim one-man show projektima, u smislu neko ko je stvarno duhovit u kafani ili duhovit na mrežama, teško može da bude duhovit pred publikom, jer je ogroman zadatak, zalogaj sat i po dva, bit onako, što bi se reklo, tačan, precizan, znati, mijenjati tu hemiju sa publikom i tako da može, ali treba da ima pristup da je to njegov posao, a ne hobi. Mislim, može da bude i hobi. Može i hobi da bude, ali neće biti dugog vijeka. Koje biste savjet dali početnicima? Pa početnicima bih dao savjet da veruju u sebe i da idu polako. Polako, lagano. Za sve dođe dan. Da ne preskaču nešto, jer i kad misliš, vidiš, mnogo me ljudi traži, mnogo me ljudi zove, punim dvoranu, punim ovu dvoranu, da sad ne misliš, ja sam kralj, ja sam čola. Nisi, imaš svoj put red, imaš, znači, čekaj red, a gledaj da ono što radiš, najbolje radiš. I slušaj savete, ali nemoj da slušaš dežurne komentatore. Razumiješ, koji ne zna sebi da zaveže pertlo, kamo li tebi da pomogne. Ali slušaj ljude, pozovi ljude na kafu, pozovi ljude koji nešto znaju, pitaj za savjet, znači, ne treba biti sujetan. Sad ovo je mnogo savjeta, ali generalno je da veruju u sebe. Ako se on ne osjeća radosno u tom procesu, to nije za njega. Jer stomak ti najbolje govori. Znači, veruj mi, ponekad ja sam, delujem umorno sad i delujem raščupano i frizura pišti paune. Ali ja sam danima na putevima, danima. Znači, Bosna mi je ono peta država u zadnjih nedelju dana. Ja se radujem. Znači, juče od Beograda do Sarajeva ja sam pevao u kolima.
umoran. Znači, juče sam ceo dan, ali to je radost, jer ako ti se ne raduješ onome, a nije mi prvi put, hiljadi ti mi je put. Čak mi nije ni Sarajevo da igram prvi put Dom mladi, ovo je već repriza. Znači, ali u svemu treba tražiti izazov u poslu. Jer kad pređe u rutinu, kad ti pređe u rutinu, to je dobro jer si dobar. Ali ako ti pređe u ono kao još jedan dan, još jedan sat, još jedna sekunda, nije dobro. Za tvoje zdravlje nije dobro i onda malo ćeš to raditi lijevom nogom. A publika to oseti. Publika oseti ako ti radiš lijevom nogom, znači ako se ne daješ, ako to vidi da je to pro forma, evo ja sam ispoštovao formu, publika to oseti. Jer ja poštujem, bilo mi 700, 1000 ljudi, 300, 400 ili kiksnem pa mi dođe desetor, ja igram ko za 1000. Zato što, i to stvarno, oni koji su se desili u toj situaciji, malo ih je, i koji su bili tada u publici, znaju da ja idem do kraja zato što ta isti individua koju poštujem, kao i onih 1000, su isto morali da odvoje vrijeme, da kupe kartu na vrijeme, da se okupaju, da se obuku, da traže parking pola sata, 40 minuta, i ja da ga ne poštujem. Da ja kažem, aj otkazuj 10 karata. Ne. Ne. Upravo u tome želim da trajem. E sad, da li ću trajati, ne znam, ali ja, pošto sam stvarno ono, pozorišni radnik i to, ja poštujem publiku izuzetno. Pitao sam se zašto smo mi ljudi pogubljeni. Pogubljeni, ne znamo gdje je lijevo, često. Tražio sam koren problema i između ostalog video sam da smo mi najviše pogubljeni u saobraćaju. Znaš, čitavom svijetu saobraćaj funkcioniše. I gužva, i kolaps, a kod nas je malo drugačije. E sad, koliko puta ti se desi, ideš ulicom i odjednom skontaš da uopšte ne treba da ideš tim putom. Pa se okreneš naglo, pa te sramotaš da se okrenuo naglo, da te ljudi gledaju da se okrenuo naglo, pa se vratiš i okružiš četiri ulice samo da se ne bi blamirao. Isto kad je mali prolaz, trotoar, i ti sad treba da se prođeš. Ali osoba ti ide u susret, nema mesta da se mimo iđete normalno. I ti sad desno, ona desno, ti lijevo, ona lijevo. I ti sad kako, hoćete, da, vidiš da će da se sudarite. A mozak kaže, kaži nešto, idiote, pa vidiš da će se sudarite. I mi kad god hoćemo nešto da kažemo, ne kažemo ništa, nego... I eto ti. I zato smo pogubljeni. Saobraćaj, tu se najviše vidi koliko smo dezorijentisani.